Dobar dan, dobrodošli u nove inspiracije. Ja sam Žana Karaklajić i nalazite se na kanalu Inspiracija dana, Inspiracija noći. Moja današnja gošća je po meni osoba sa tako egzotičnom biografijom da bi po njoj mogao da se snimi jedan izuzetan film. Možda čak bolje da se napiše jedna jako dobra biografija. Lično bih volela da to bude autobiografija, budući da je majstor svog zanata, da je jedan od najčitanijih pisaca na našim prostorima, jedan veliki humanitarac, jedna velika dama pre svega. Znate kako, u današnje vreme je mnogo malo dama, tako da volim, kad god imam priliku da istaknem kad je neko dama, ona to jeste, jedna neizmerno obrazovana osoba i fantastičan sagovornik koga ću, nastojeću u ovoj emisiji nekako da izvučem maksimum iz nje, jer je privilegija razgovarati sa takvom osobom. Kod mene je danas Simonida Milojković. Žana moja draga, ja ću ovu najavu da isečem i da puštam svako jutro umesto alarma onoga koji nas budi, da mi ovako počne dan sa ovakvim komplimentima. Nikada nisam čula tako lepe reči o sebi. Ali čekaj, živa istina. To su tvoje lepe oči koje tako lepo vide. Vide samo istinu, veri mi. Presrećna sam što si danas moja gošća. Već sam to onako najavila, nisam rekla ko je u pitanju, ali sam već ljude zaintrigirala i rekla da ću imati stvarno privilegiju da razgovaram sa jednom izuzetnom damom. Hvala ti puno što si došla, što si izdvojila vreme, znam koliko si zauzeta, znam da ti si stalno u nekoj akciji, mada imaš one momente, tu smo dosta ti ja slične, malo pre smo i u privatnom razgovoru pominjale to, kad se nekako izoluješ, jel tako, prosto budeš sama sa sobom, sa svojim mislima, da bi mogla da se dalje, pa mogu slobodno da kažem, suočavaš sa ovim današnjim svetom koji, hajde da onako iskreno razgovaramo, teško je vreme u kome živimo i se slažeš sa mnom. Pa, kažu da nikada zapravo nama nije ni bilo lako na ovom podneblju, da su uvek to bili, evo samo da se vratimo u taj 20. vek gde smo imali dva balkanska, jedan građanski rat, dva svetska i gratis bombardovanje. Nikada nije lako, nikada nijednoj generaciji zapravo nije lako i možda se to nešto i transgeneracijski prenosi, pa smo mi tako rođeni spremni i na muku. I na trpljenje, ali i na radost i na pesmu, takav smo narod. Jeste, i snalažljivi smo. Tako da ta muka u suštini i donosi te dobre strane. A evo, pre neki dan sam baš čula nešto što je rekao Elon Musk. Elon Musk je inače, pa jedna od osoba koju zaista smatram velikim vizionarom i jednom od najbitnijih ličnosti današnjeg vremena, kaže: ljudi me pitaju u kom bih vremenu voleo da živim. Ja mislim da je ovo najinteresantnije vreme u istoriji i apsolutno sam srećen što živim sada i ovde. Tako da, bez obzira na svu muku i na svet koji se menja, sama sigurno to primećuješ, mislim da jeste možda i privilegija prisustvovati tome i nekako posmatrati, ne znam koliko je baš kad direktno učestvuješ, ne daj Bože, ovih ratova i to, ali da živimo u zanimljivom vremenu, živimo. To isto sam čula od mnogih duhovnika po manastirima, da su zahvalni što žive u poslednjim vremenima. Mnogi duhovnici ova vremena prepoznaju kao poslednja, kada se čeka drugi Isusov dolazak, a pre toga zna se da će biti jedna najstrašnija moguća katastrofa koja može da se zamisli. Tako da, eto, razni ljudi i veliki naučnici svetski, milijarderi i monasi po manastirima kažu da je privilegija živeti u ovo vreme, eto da onda, eto, da budemo i mi zahvalni što imamo tu privilegiju, pa ko preživi. Ne znam da li ti se čini, verujem da ću se složiti, živimo u stvari u vremenu borbe dobra i zla. U vremenu gde kako vidljive, tako i nevidljive sile se, jeli, bore. Ne znam,
Mislim da dosta ljudi koji su se okrenuli veri i koji nekako gledaju na sve drugačijim očima, vide da postoji velika borba za duše. Ja sam jedna od tih osoba, mislim od osoba koja na takav način posmatra svet, i nekako smo obe malo pre, kažem, u privatnom razgovoru zaključile da, ne želim da budem pesimista, ali kao da nekako ova neka ružnija strana malo više preovladava nekako. Dosta ljudi, ne znam da li u tvojoj okolini, ali recimo dosta ljudi otpada od nas, dosta ljudi se prosto tako nestane. Jel imaš malo taj utisak da možda ni neki ljudi koji si poznavala, pa sad odjednom više prosto ne družite se, niste, ili imaš ti taj... To je odlično. To je odlično. Odvaja se žito od kukolja. Bravo. Tako. I sada svako pokazuje svoje pravo lice. Tako je vreme. Vreme je razobličavanja. Mm-hmm. Kao kada hodamo po snegu, postavimo trak. To je dobro. To je dobro da znamo ove ko su naši. Da sabijemo redove i da se odvoji svano žito od kukolja. Zato što nema više, bojim se, nema više vremena za foliranje. A i ti ljudi koji tako, da kažemo, imaju to neko zlo u sebi. Mm-hmm. Da li svesno ili nesvesno, da li namerno ili nenamerno, svakako stečeno, nije urođeno, svi se rađamo dobri. Sad je došlo njihovo vreme. Mm-hmm. Sad je došlo njihovo vreme, ali dobro. Ja verujem da će sve to Bog da uredi na pravi način i da će na kraju da pobedi dobro, jer... Onda, ako ne bi bilo tako, ništa ne bi imalo smisla. Mnogi su to govorili, ne znam ko je izvorni autor. Na kraju je uvek dobro, ako nije dobro, to znači nije kraj. Da, odlično. Evo, ja bih ovaj intervju počela, iako mi već uveliko pričamo, ali počela bi nekako... od kraja, a to je U zagrljaju princa tame. To je tvoja najnovija knjiga koja je apsolutni bestseller, koja je toliko čitana, koja je razgrabljena, i moram da kažem, evo, gledaocima da sam bila na promociji koju si organizovala sa Lagunom, ali svojom matičnom kućom, i promocija je bila fantastična. Stvarno, rekla sam ti, toliko je bilo klasi, toliko je bilo na nivou. I baš sam se, svi smo se divno proveli, pesma, klopa, piće, sve je bilo fantastično, ali ono što je najfantastičnije, to je ova knjiga, i to je tvoj, pre svega, trud, neverovatan rad, vreme koje ulažeš u raskrinkavanju, pa mogu slobodno da upotrebim taj izraz, u raskrinkavanju satanizma. Ti si zajedno sa Dimitrijem Pastuvićem u organizaciji ZID, jel tako? Razgovarate sa mnogim mladim ljudima, mada koliko znam i stariji ljudi su dosta na meti, ne samo mladi ljudi, i daješ svoj neverovatan doprinos. Duboko sam ti zahvalna na tome. Mislim da ljudi nisu svesni kakve se tu sve borbe vode, i ova knjiga je zapravo rezultat tvog dvogodišnjeg, jel tako, istraživačkog rada, jer ti nisi običan pisac, ti si pisac koji duboko istražuje, duboko ponire u temu kojom se bavi, i ličnost koja je glavna ličnost ove knjige je stvarna devojka, je li tako, u knjizi je Milica. Da, i eto, volela bih da mi kažeš prvo kako je došlo uopšte do ove knjige, kako se ona rodila u tebi, šta je, koja je bila ta neka inicijalna kapisa, nešto što je izazvalo, što ti je izazvalo, inspirisalo da pišeš o tom. Kao i u prethodnim romanima koji su društveno angažovani, da kažemo, Grabljivica koja se bavi fenomenom prostitucije koja je postala masovna, Ljubav u doba kokaina koja se bavi problemom narkomanije koja je nažalost postala masovna. Tako je opet tema napala mene,
Sin mog druga je skočio 17. sprata, bio je žrtva satanističke sekte, nije morao ni da izlazi iz kuće, niti je izlazio iz kuće, preko društvenih mreža dobio uputstva. Ćerka moja drugarica, 13 godina stara devojčica, ista priča, korona bila i da je htela, nije mogla da izlazi, isto dobijala zadatke preko TikToka, da oni prvo onako ispitaju situaciju, svako dete u tim nežnim godinama ima neki problem i misli da su tati i mama strašni neki ljudi koji mu brane da živi kako on hoće, tako da ovi na tu kartu igraju i na tu kartu osvajanja sloboda. Mladi ljudi naravno žele da osvoje sve moguće slobode, da se odvoje od roditelja, da izgrade svoj ego, da potisnu roditeljski autoritet, i to je prirodan proces sazrevanja, svi smo prošli kroz to neko buntovništvo. I onda satanisti upravo na to igraju, nudeći im apsolutnu slobodu. Oni citiraju Alistera Crowleya koji kaže: čini šta god hoćeš i neka ti to bude jedini zakon. To jako lepo zvuči mladom čoveku i objašnjavaju da Lucifer, Satana su oklevetani zapravo, da su oni ti koji čoveku nude slobodu, a da ga Bog stavlja u ropstvo i crkva nameće ta neka strašna kao pravila. I onda to mlad čovek, imaju dobru priču i to pije vodu, ne bi satanizam bio toliko rasprostranjen i ne bi možda čak i svetom vladali da nisu tako vešti. Tako da, eto, ta mlada devojčica, 13 godina, ona je 11 puta pokušala samoubistvo, 2 puta na moje oči. Pošto tvoja emisija dozvoljava tu temu, baviš se time. Ta devojčica je zapravo ne samo bila član žrtva satanističke sekte, ona je bila i đavo imana. To je nešto što je čoveku u 21. veku neshvatljivo. Pravo da ti kažem, i mene da je pitao neko pre 4 godine, ja ne bi negirala, ali bila bi veoma skeptična, pa bi dobro i osmotrila tu osobu da vidim da nije malo udarena kada tako nešto izjavljuje. Ali, nažalost, to sam doživala mnogo puta, da taj kontakt sa đavoimanom osobom, to je devojčica od 13 godina koju na šestoro nije moglo da zadrži. To je tako neka demonska snaga bila u njoj. I kad smo je odveli na osvećenje u crkvu, ona je progovarala glasom starca, mi je držimo, ona ovako samo rukama uradi i sve nas pobaca, pa padnu u nesves, pa odskoči od zemlje kada ne postoji gravitacija. To stvarno, kad sam vidjela... To su bukvalno filmske scene koje se viđaju u horror filmovima. Ja to nisam čak ni u horror filmu videla. Evo, mislim, volela bi da me kontaktira neka producentska kuća, da napišemo scenariju za TV seriju Zagrebi princa tame, pa da ubacimo i sve te momente koje sam doživala i preživala. To je, znači, bila inicijalna kapisla, ta devojčica, ćerka moja drugarica, sin mog druga, i onda sam počela da se zanimam šta je to sad odjednom, postoje izgleda epidemija da mladi ljudi izvršavaju samoubistvo usled vrbovanja satanista. To uvek je bilo satanista, ali u ovoj meri valjim društvene mreže idu na ruku. I onda sam pročitala za jednu dve godine jako, jako veliki broj, ja mislim sve što je objavljeno na srpsko-hrvatskom jeziku o sektama, i rešila da kontaktiram Dimitrija Pastuvića, jer ne mogu da pišem na pamet, moram da sednem sa žrtvama, i rekla sam želim da radim sa žrtvama sekti, i eto već godinu i po dana to radim. I tako sam upoznala i malu Milicu, 16-godišnju devojčicu koja se zaljubila u 3 godina starijeg mladića koji je već bio žrtva satanističke sekte, i on je uveo suptilno, polako, ona se naravno prvo navukla na njegovu ljubav, a onda kasnije i na sve što je predložio, verovala mu je beskreno. Tako da na kraju dobila zadatak da ubije rođenog brata. Satanisti vole da se prinosi krvna žrtva njihovom gospodaru, i to kad god je moguće bude ljudska žrtva, kad nije moguće onda na tim crnim misama zakolju psa ili mačku, tom krvlju poprskaju kockice hleba, i tako izgleda njihovo jezivo crno pričešće. A oltar je nago žensko telo. Oltar je nago žensko telo. Nevino, po mogućnosti. Sa njega se pričešćuju. To je dobro da bude devica. Često i tom krvlju te razdevičene, mlade, maloletne osobe, mislim, to je pedofilija,
poprskaju kockice hleba pa se tako pričešću. Oni su svi pod uticajem... To je takozvana crna mis. Crna mis, jeste. Oni su zapravo svi pod uticajem, čim stanu u taj krug oko tog oltara, odmah dobiju neku drogu dizalicu, da li je to ekstazi, da li je to speed, ređe kokain jer je skup, i dobiju, nakon, dopiju alkohol koliko god žele i nakon toga je, su orgije gde bukvalno svako sa svakim. A toliko a svako gde, sa gde se to dešava konkretno? Ranije je to bilo na grobljima, je li tako? Međutim, sada su groblja navodno dobro čuvana, ovaj, pa gde, gde se to dešava? U stanovima. Po stanovima nekim privatnim? U stanovima, aha. Da. Još sada je, postoji ta mogućnost da se iznimi stana dan, tako da, ovaj, da može da bude na tom mestu, može da bude u nekom od stanova tih klinaca kad im roditelji negde odputuju. Čak i to. Pa da, da. Ima, ima puno izbora, jasno. Da. Groblja gradska ne. Ponekad na seoskim koja, koja nemaju obezbeđenje i dalje su groblja, jer oni zapravo misle da je ovaj, blizina tih mrtvih duša da im daje posebnu moć. Da, u to veruju, tako da vole to prisustvo smrti. Vrlo često se ta reč moć pominje. Oni u stvari često vrbuju, zahvaljujući toj reči moć, dobit ćete moć, imat ćete moć. Da. Naša, mladi ljudi se polakome na, na moć. Svi se polakome na moć. Na moć, slavu i bogatstvo. I to im obećavaju i kažu, pa eto, sve ove hollywoodske zvezde, pa svi su satanisti. Ima, ali nisu baš svi. Nisu svi, ove, da, ali neki su i sentolozi. Neki su zbravo, da, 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 da. Dobro, tako. Neki su i pravoslavci. Da. Ove, tako da, ima, mislim, ima tu tračak istine, kao, mislim, da, da kao moćni i bogati ljudi se kao mole Luciferu, Satani, neki da, neki ja ne. Ja sam danas, izvini što te prekidam, ovaj, znala sam za Beyoncé, to svaka ptica na grani znali, nešto se vrti po Instagramu, neki klip gde dečko obrnuto pušta pesmu. All the single ladies, Satan, we love you, nešto tako da ispadne u, u obrnutom, mislim, stvarno, ne znam, verovatno si imali prilike. Da, da, slušala sam, puštao mi je baš Dimitrije Pastuović, da, da, da. Ovom prilikom da ga puno pozdravimo. Jeste. Dimitrije je stvarno osoba koja se mnogo trudi i veliki doprinos daje i mislim da bi ljudi trebalo da mu budu zahvalni, a ne da pričaju koje kakve budalaštine neki, jeli. Ove, pojedinci, Dimitrije se stvarno i, i ja ne znam ko, veliki je, ogroman je broj te, te, tih ljudi koje, mladi koje Dimitrije je spasao, je li tako? Preko 1000 preko... za 26 godina. A to mnoge vračare, gatare, da, horoskopđije, new agere je raskrinkao i onda naravno da ima puno neprijatelja. Treba imati hrabrosti za to. Zamisli samo jedan njegov dan, tako da velika podrška i, i bravo za Dimitrija, a i za tebe u, u toj pomoći, jer verujem da si, da si od ogromne pomoći. Pa eto, za ovih godinu i pol dana sam se užasa nagledala, užasa. I onda samo često pitam Dimitrija, ne znam kako ti ovo možeš 26 godina, ja mislim da... A kako to izgleda, Simonida, vi idete na razgovore ili oni dolaze kod vas, kako, kako izgleda otprilike taj susret sa, sa tom decom? Ja bi se član porodice, da, zabrinut za stanje, ne znam, ili tinejdžera, ili majke, ili oca, i onda ovaj, odlazimo, najlakše zapravo kada je tinejdžer jer i kad je maloletna osoba, jer kada je punoletna osoba, zakon je na njegovoj strani, on nije dužan da sedi u svom stanu, on nije dužan da boravi s roditeljima, može da ide gde hoće. Drugo, sada su užasan je zakon donet 2006. godine, da su sekte stekle pravo da postanu verske zajednice ukoliko prikupe 100 potpisa, izvinim, molim te, 100 potpisa ćemo odavde na, za 100 metara udaljenosti da pod, da prikupimo. Da. I, tako da pa su, u maju su imali svoj prvi kongres, to znaš. Mnoge sekte su zapravo sada verske zajednice i to veoma ozbiljne i opasne sekte. Mislim, nijedna nije bezopasna, ali to strašno da se sada dešava da mene mogu da tuže ako kažem za neke Jehovine svedoke da su sekta. Da su sekte, da. Najviše njih je registrovano, zamisli, 2020. I onda se ja pitam, pa dobro, da li je moguće da 2020. kada je počela korona, da dok, dok su neki nosili masku na, na, na ustima, da smo zapravo svi imali masku na očima.
jer su strašne, destruktivne sekte registrovane kao verske zajednice. Tim trenutno ne možeš ništa. Kako je to moguće? Kao, mislim, meni to nije Novi svetski poredak je jedan proces. Da. Zapravo, cilj svake sekte je da postane deo establishmenta, da uđe u ministarstvo. I da nenormalno postane normalno. Da, i da svoje učenje da. Raširi preko ministarstva prosvete, preko ministarstva zdravlja. Znači da oni imaju faktički svoje ljude u ministarstvu. Da, oni ubacuju svoje ljude da. U ministarstvo. Da. Ne možemo da kažemo da su naravno svi ljudi po tim ministarstvima ali daleko od toga. Ali imaju svoje ljude, kao što u policiji da. Imaš prljave policajce. Da, i to je sada strašno. I strašnu odgovornost imaju neki sportisti, recimo dvojica jako voljenih sportista, su sektaši. I tog svoga gurua Muhandžija dovode ovde po Srbiji i truju mladež, truju decu, uništavaju svojim sektaštvom. Da. Ja nemam ništa protiv toga da ta dvojica sportista se klanjaju u svojoj stolici u dnevnoj sobi i da proglase za Boga. To je njihova privatna stvar, ali nemoj da propagiraš to. Jedan od njih uvodi joge u školu, zamislite vi joga, i to predstavlja kao sport, jer se on sam bavi kundalini jogom nekoliko puta i na televiziji uživo pokazivao kako je to mnogo dobro. To je toliko dobro da smo Dimitrije i ja razgovarali sa žrtvama koje su tek izašle iz duševne bolnice, bavile su se kundalini jogom, koje su se budile u sobi prepunoj zmija, koje su imale paralizu sna, to ostavlja izuzetne psihičke posledice koje se u najboljem slučaju završe u duševnoj bolnici ukoliko imaju tu sreću da ne izvrše samoubistvo. I to je možda i 75% ljudi koji nam se javljaju, a to su žrtve New Age-a. Tako da ja samo eto da molimo Boga da se taj jako voljeni i uticajni sportista, koga će mladi naravno da slede, jer je veoma uspešan, vidite vi kako to je jedna zamka. Ali sa druge strane je zanimljivo, pošto znam na kog sportista misliš, da taj isti sportista donira neke ogromne sume za našu veru i za obnovu manastira i tako dalje. Tako da je to jedna onako malo, neću da kažem šizofrenije, ali veoma neobična situacija, zar ne? Pa dobro, čak i satanisti, on nije satanista, ali čak i satanisti imaju te dobrotvorne akcije i humanitarne, da. To malo se odbije od poroze, da. Malo te narod još više voli, malo se sakriješ iza crkve da se vlasti ne dosete, samo da molimo Boga da dođe pameti i da se on vrati na pravi put, da ne bi mladi krenuli njegovim stazama, a uvode oni supruga preko svoje fondacije jogu, meditaciju u škole i u vrtiće. Javlja mi se preki dan žena i kaže da je njeno detence došlo iz vrtića i da su tamo radili jogu i meditaciju. Joga nije sport, joga su molitveni pokreti hinduističkim bogovima, Brahmi, Šivi, Višnji, asane. I svaka ta asana ima svoje značenje, kao kada se hrišćani krste ili čine metanije, kao kada muslimani klanjaju. Tako su to molitveni pokreti i to nikako nije sport kao što oni predstavljaju. A evo sada, izvinite što te prekidam, pošto znaš za moju priču, ne moram ništa da ti govorim kao što većina mojih pratilaca zna, sada bi ti neki rekli da ti nisi dovoljno obrazovana, da ti nemaš pojma, da ti nisi ušla u dubinu, da ti nisi ušla u suštinu i da ti, da izviniš na izrazu, lupetaš. Pa dobro, svako ima pravo na svoje mišljenje. Da. To ne možemo. Mi svi koji smo ušli u neku sferu javnog života moramo da prihvatimo to da ćemo naići i na kritiku. I na pohvalu i na kritiku i to je nešto sa čim treba da živiš i da prihvataš jedno i drugo. U istom, recimo, miru i radosti, ako je moguće. Da. Jer ja nekim ljudima zaista ne bih voljela da se svidim. Mislim da bi onda imala problem sa sobom zašto se sviđam takvim ljudima. A kundalini kao sektašima ne bi voljela nikako da se sviđam. Naravno. Da. A kundalini je ekstremno opasan. Ekstremno opasan i to ljudi treba da znaju pre bilo kakvih akcija u tom smislu da zaista mogu da završe u 3 sata noću
urgentnom, kao što sam lično, znači završila preko puta tebe, sedi osoba koja je završila u urgentnom, a vozila je osoba koja nas snima, tako da ovde imaš svedoke, i uvek ću to dok sam živa govoriti i nikad me ništa i niko neće niti zastrašiti, niti zaustaviti da svojim ličnim primerom posvedočim da je to jedna velika opasnost, prevara, laž, demonizacija i satanizacija. A sada se vraćamo tebi, da, pošto si ti inspiracija, a ne ja, ali prosto bude, znaš, jače od mene. I treba. Znaš što je zanimljivo, Simonida, što ti tako tačno vidiš te neke ljude koji si poznavao, na primjer, iz tog nekog perioda i bukvalno vidiš i fizičke transformacije na tim ljudima, ali najozbiljnije ti kažem. Moon face. Eto, sad si me asocirala na tu jednu dotičnu osobu koju nedavno sam videla jedan snimak i zaprepastila se koliko se žena transformisala. I ja stvarno ne volim ono, znaš, kao nećete verovati kako izgleda, izgledala je ovako, sad izgleda onako, znači to nema veze sa tim uopšte, ne idemo u žutilo, nego govorimo valjda o tim nekim karakternim osobinama koje s vremenom dobijemo na svom licu. Ne znam da li si to primetila, da se transformiš? Da. Dobijaju mesečevo kao lice, tako izgledaju. Ovaj deo im se ovde širi, ali yes, to je neverovatno, kosti se pomeraju, šire nešto, se jagodice, se a dole se sužava kod ljudi koji praktikuju jogu. Kao vanzemaljci, mislim. Kao vanzemaljci. Ono što je interesantno, a to je da vlada Indije, znači joga i meditacija su sastavni deo hundeizma kao religije i taj hundeizam je zapravo jedan splet i religije i politike i filozofije i društvenog uređenja i to zaista, to je zvanična religija, to nije sekta i to pripada Indiji. E, ali ovo što dolazi do nas, to je nešto malo uzeto iz Indije, a onda modifikovano na zapadu, ubačeno okultno, magijsko, yes, i onda došlo u Evropu, u zapadnu Evropu preko Amerike i to je neki taj put svih sekti, 97% sekti je registrovano u Americi, onda za Evropu su, ne znam, Nemačka, Švedska, Holandija i onda tako dođe do nas ovde jednih, danas oni uče duhovnosti. Tako da vlada Indije zapravo je pripremila materijal da spreči to, to njihovo drevno, religijsko, da se tako zloupotrebljava na zapadu. Pazite, sada postoji kao joga lica, pa postoji joga piva, pa postoji joga vina, pa postoji tako neke gluposti i oni ljudi su očajni kada vide do kakvih zloupotreba dolazi. Meni su recimo baš satanisti, pravi satanisti koji se mole satan i rekli, pa ti kaže nemaš pojma, pa New Age je satanizam, samo što oni to pojma nemaju. Jer oni preko tih svih tehnika, reiki, yoga, meditacija, teta healing, vortex, barsa, peat sistem, nema čega tu, kristalni krevet, to bi nam trebalo, ono sad trebno samo da nabrajamo, da, jer to kome šta padne na pamet, tako napravi neku novu. Svi su umreženi i u stvari rade za jednu stvar, a to je satana. Jeste, ja sam se stvarno iznenadila, nisam znala kako je to opasno, dok mi satanisti nisu rekli, oni kaže, znaš kako se kaže, oni, jer oni u nekom trenutku psihički puknu, imaju tu paralizu sna i imaju osjećaj da neki entitet im pritiska grudi. E, mi znamo koji je to entitet, ljudi koji smo u crkvi, koji smo religiozni, bez obzira da li smo hrišćani, muslimani ili jevreji, prosto sve tri zvanične religije znaju šta njima sedi na grudima. Da, oni se tada uplaši iznenade, a satanisti to su meni objasnili, kaže, to bi bilo kao sada ti zoveš goste, i zoveš goste da ti dođu, uporno, oni dođu na vrata, ti počneš da vrištiš od užasa što su ti došli. E, kaže, tu rade New Age, to kaže, ove rade New Ageri, kaže, stalno, kaže, traže đavola, a kad im dođe, onda počnu da vrište koji ušta je sad ovo. Da, pa jest. Ali jadni ljudi... S tim što je u početku taj đavo onako sladak, pa fin, pa znaš, sve to... cakano, nikad ti se đavo neće predstaviti kao rugoba, nego naprotiv. A kako ne, naravno. E, onda posle, znaš, kad ti skoro uzme dušu, onda se predstavi u svom pravom liku.
Da, da, nedavno mi voditeljka na jednoj popularnoj televiziji kaže, i ona upražnjava jogu i sad ona kaže meni, da li to deluje? Ja kažem, naravno da deluje, i kokain deluje. Evo, da. Ja recimo sad uzem kokain, pa meni bi bilo fenomenalno, ali da li je to dobro? Naravno. Nije dobro sve što deluje. I kako lepo u kazinu. Odete u kazino, pa se kockate, pa rulet igrate, pa uživate. Pa fenomenalno je pojesti 10 sarmi, pa posle ti ne bude dobro, ili tako? Da banalizujemo stvari. Da, jest. Tako da ništa. U stvari, meni se jako dopada, gomila tvojih rečenica mi se naravno dopada, ali negde si govorila, i tu delimo mišljenje o tome koliko sloboda, preterana sloboda može da bude opasna. Ja mislim da se upravo to dešava, da to davanje tolike slobode pravi veliku problematiku. Jer ti kad možeš sve, kad mi sad, ajde, Simonida, možda bi nam bilo interesantno da ti sad kažem, ajmo Simonida na neko ludo krstarenje, ne, ajde naručimo tortu iz Švajcarske, ajmo tamo, ajmo vamo, ali već posle izvesnog vremena, kad bismo znale da sve to možemo, nešto bi se desilo. Verovatno bi bilo sve teže i teže dolaziti do nekog smisla. Mm. Razumeš? Mm. Tako da preterana sloboda je u suštini velika opasnost. Velika opasnost. Da oni upravo forsiraju tu priču slobode. Ti, ovo što si govorila malo pre za Alistera Crowleya, on čak dozvoljava da ubiješ lice ukoliko ti to lice te sputava u ostvarenju yes. tvojih želja. Znači, yes. meni sad ne odgovara, na primjer, muž. ne boj se, sve je okej. Okay. I ja ga ubijem, jel tako? Ja ne sputava tu tvoju slobodi. Sputava me da. U mojoj slobodi, u realizaciji mojih potencijala, jel te? Da, tako da sve je to jedna ozbiljna kuhinja, ozbiljno začinjena i Bogu hvala na ljudima kao što si ti koji se bore protiv iste. Bogu hvala na ljudima kao što si ti, ja sam od tebe učila o New Age-u. Da, to nema u knjigama jer su nove metode, evo sada pišem stručnu referentnu knjigu o sektama pa ću da ubacim sve te ove tehnike, zamolit ću te za pomoć i da mi budeš učiteljica. Sada da se vratimo na te slobode. Da, apsolutna sloboda vodi u ropstvo. I ničeg nema nesrećnijeg od čoveka koji nema neispunjenih želja. To su te torte i švajcarske i sad dajmo na krstarenje i to je sve super. I onda kada shvatiš da sve možeš, onda bežiš u boleštinu i to sam gledala. I u tešku boleštinu. Jer sve ti je dostupno i sad bi da probiješ granice i onda nemaš više gde osim u perverziju najstrašniju, zato i postoji ljudi pedofili jer su sve probali i ništa im više ne predstavlja zadovoljstvo, zato postoji u kanibali, zato... Zato se desi Ocean Gate gde ljudi ulaze u konzervu, jel tako, da bi gledali Titanic i to na ekranu u potpuno nenormalnim uslovima i završavaju kako završavaju, jel tako? Da, zato, eto, mislim, sve to iz besa i nikada manjak novca ne unesreći čoveka ili jednu porodicu kao što to može da učini višak novca. To si lepo rekao. Opasan je višak novca. Opasan, baš je opasan. Mislim, i kome je dato? Nije mu dato da naruče toj tortu iz Švajcarske i da sedi u onoj kapsuli i bar da je to neko staklo pa da ti uživo gledaš, to je kruo fantastično. Zamislite gluposti. A pazi, takvi umovi. Ne može glup čovjek da napravi baš imperiju, znaš. Mislim, ne može. Mogu da pričaju šta hoće kao bogataši ovo. Potreban je ipak jedan mastermind za ozbiljno bogatstvo. Mislim, to je barem moje mišljenje. Ono što mi je, sad me mislim i idu bukvalno u tom pravcu, jako si lepo isto primetila nešto vezano za prostituciju. Ti si osoba koja je, znamo, ja ne znam da li iko postoji, ko ne znam, za Grabljivicu, fantastičnu knjigu. Tvoje knjige se čitaju u dahu. Ti si od onih pisaca koji se ne ispuštaju, znaš. Imaš ono neke knjige, pa kao, jaj, pa to se vuče po nekim plažama, po nekim, ja imam neke knjige, vukla sam i ne znam, na 300 neki putovanja i nikad ih ne pročitam. Ali tvoja knjiga se čita u dahu.
I to je ono, to je real thing, to je ovaj, prava stvar. Zaista to mislim. I pogotovo što živimo u vremenu manjka koncentracije, koje je opet tendenciozno napravljeno, urađeno i tako da čovjek ima sve manje koncentracije, da imamo sve manje pažnje, da smo bukvalno kao ribice u akvarijumu, da scrollujemo, upadamo u neke crne rupe i tako dalje. Ali šta hoću da kažem? Jako si dobro primetila da su se žene nekada prostituisale da bi preživele. Jel' tako? Pominješ onu tvoju čuvenu Dženanu koja je slala majci za ljebi i bensedine, a danas se žene prostituišu za Dubaji, za Louis Vuittone, za skupe ručkove, večere, slike na Instagramu, da se prikaže, da se predstavi, i u suštini su negde sve nesrećni, postaju olupine, postaju toliko šuplje, postaju gube se, razumeš? To si fenomenalno primetila. Pa me interesuje, da li si, sa koliko si takvih žena razgovarala, imala kontakt, nevezano za grabljivicu? Mm-hmm. Govorim baš o ovim Louis Vuittonkama i toj ekipi. I šta ti misliš uopšte o tom fenomenu? Da. Pa eto, ja stalno se ponovo iznenadim. Da. Tamo pomisliš da više ne može nešto da ti iznenadi i da te zgrozi. A onda se desi to. Jer ove moje junakinje iz grabljivice, oni imaju neki razlog, neko opravdanje, neku priču. Ili su bile zlostavljene u detinjstvu, ili su doživjela neko ljubavno razočaranje, ili se to desilo nakon građanskog rata na teritoriji bivše Jugoslavije, pa ne znam, otac poginuo na jednoj strani, brat na drugoj, iz mešovitog su braka. Neka muka ih naterala, ili su u neku ruku žrtve trgovine ljudima, jer mi ne znamo tačno gde je ta granica kada prestaje dobrovoljna prostitucija, kada postaje trgovina ljudima, jako je to klizav jedan teren. A ove danas mislim da su produkt dobrog marketinga i reklamiranja prodavanja svoga tela, ti ga prodaš telo, prodao si i dušu, mislim to. Tako je. To je neodvojivo jedno od drugog. I odjednom se nameće to da moraš da poseduješ jedno ovako ukrojeno parče kože koje plati, čujem, i po 20 i po 30 hiljada evra. Nešto da sam milijarderka. Ja bi sebe smatrala jako glupom, naivnom, izmanipulisanom, da mi neko proda ukrojeno parče kože po ceni po kojoj mogu da kupim jedan fenomenalan automobil. Tako da bi se osjećala jako, jako glupom. A šta je to? Pazi, to je pitanje prestiža. I samo govoriš o tome da u tom cenovniku imaš zlatni tuš, ili tako, golden shower i kavijer. To je, jeli, Bože me prosti, moram da kažem, uriniranje i fekali i tako dalje. I to je zapravo i traže. I to je najplaćenije. To je zapravo prostitucija. Da. To je ta, kako oni kažu, elitna prostitucija. Jeste, znači, nema... sve smo izvrnuli, sve smo spinovali... Da. Sve smo i takve osobe, pazi, dolaze i daju neke intervjue. Ti si jako, jako lepo to rekla. I ja sam u jednom od mojih naleta inspiracije rekla, nazovimo stvari pravim imenom. Kakvi žestoki momci, kakvi ono, razumeš, kao frajeri i to, kriminalci. I kakve starlete, prostitutke. Znači, pazi, to politički korektan naziv za prostitutku. Jeste, starleta je politički korektan naziv za prostitutku, a ja bih kod kriminalaca napravila ipak podelu. Postoje kriminalci, to su ljudi koji odu u neku Nemačku, Italiju, opljačkaju banku, opljačkaju zlataru, ne odobravam, ali okej. I donese ovde pare, troši ili ne troši, troši tamo, njegove pare, njegov posao ukrao. Da. A postoji nešto što se naziva kriminalcem, a to je narkodiler. Narkodiler nije kriminalac, to je masovni ubica srpske dece. Jer ovaj što je izvadio pištolj i pucao u nekoga, on na kraju prebroji svoje leševe, a narkodiler ne može da prebroji koliko je dece ubio. Bravo, da. I to nije kriminalac. Da. Nemoj da vređam ove Pink Pantere,
nekim narkodilerom poređenjem sa jezivim, no, da, dobro, sa masovnim ubicom, ono, sa masovnim, Robin Hoodovi, da, ove, u odnosu na ove šljam. Na ove e, sada ti ljudi koji danas, velika većina u Srbiji, ima 5% izuzetno bogatih ljudi. Od toga da kažemo da je 1% na pošten način svojim stekao, vrednim i pametnim radom to stekao. Ovo ostalo je steklo uglavnom tako što prodaju drogu i što prodaju obraz, što se bave jednom specijalnom vrstom kriminala, a to je, usudit ću se da kažem, politika. Mm-hmm. Politika ne iz ideologije i ubeđenja, nego politika radi sticanja ogromne materijalne koristi, prodavanje droga, eto to. I to su bogati ljudi. I što prave od ljudi ćevap. I, da. Meni je moja čerka u jednom trenutku rekla, mama, jel ti shvataš da ja živim u zemlji u kojoj od ljudi prave ćevape? Mislim, da, stvarno... Dobro, ne verujem baš da je i u ovom belom svetu bolja situacija, mislim, čak i da je gora, nego ovo se kod nas ranije nije dešavalo. Generalno je jeziva situacija, ali mi pričamo o ovome što je naša realnost. I na što možemo da utičemo, pa evo i ovim razgovorom. I tako da smo sad došli do toga da taj neki svet koji je na veoma problematičan, moralno problematičan način stekao ogroman novac, kreće da ga troši, ali ne tako kao što je nama palo na pamet malo pre, da naručimo tortu iz Švajcarske i da idemo na neko krstarenje, nego tako što izdajemo neku prostitutku, jednu, dve, tri, četiri, i onda tako svi se drogiraju. Čak i ni taj novac ne pričinjava zadovoljstvo da ga moraju da uzmu kokain da bi se osjećali dobro. I to nije, ti lepo kažeš, to nije romantizovano, znaš, nije to Richard Gere, Julia Roberts, zgodna žena priča gde ona završava sa njim i happy ending, nego su to iživljavanje. Pa sama si govorila da li imaš prijateljicu negde u Narodnom frontu, to mi je bilo jezivo, iskreno rečeno, kad sam čula da je bukvalno devojku izbace iskasapljenu ispred Narodnog fronta, jer šta su joj sve radili, iživljavali se, i onda je ovi krpe. Krpe, da. A dobro, ajde sad Simonida. Pocepanu, da. Gase cigarete po njima, omalovažavaju, pljuju i vrše nuždu po njoj. Da, i ona nakon toga dobije novac. Ali objasni mi nju. I uzme taj novac i ode i kupi Louis Vuitton tašnu ili ali kupi... Ali čekaj, zar je taj poriv toliki? Meni je ta psihologija, na primer, vrlo intrigantna. Kako je moguće da ona pristaje na to? Pa ja mislim da to isto on je princip kuvane žabe. Ne verujem da se to desi prvi put. Nego polako počinje da se navikava na ogroman novac sa malo rada, jel mislim, malo rada. Da. Jako je teško uopšte definisati to. Pa ja mislim da je ovo krvav rad. Da je to bukvalno jedan krvav rad. I da taj ogroman novac, i sve su one navučene iz mog iskustva, ne znam, ni jednu koja nije navučena na drogu i na alkohol. Da. I tako da one već... Jel one baš sve konzumiraju supstance? Pa ne može to da se radi bistrog mozga. Pa jedino može neki psihopatski tip ličnosti, sociopatski, koji recimo nema savest, nema loš osjećaj zbog toga, ali to je retkost. E onda jako brzo propadaju. Jako brzo propadaju zbog takvog... Misliš, fizički izgled im propada i onda bivaju odbačene ili kako to... Da, do neke 35. tako, mislim, posle 35. svi počinjemo da starimo pomalo, tako i onda više nisu atraktivne, dolaze nove klinke, tako da onda strašno ili završavaju se iglom u veni, ili to postaju tabletomanke, alkoholičarke, narkomanke ostaju. Mislim. A koja je droga tu koja se najviše vrti? Kod ovih bogatih, kokain. Kokain. Mm-hmm. Uh-huh. Kod siromašnih, tako, ove sintetičke droge, recimo neki speed, MDMA, uvek stara dobra travica kod ovih travice. Ja sad počela sam pričam kao klinci sa kojima stalno razgovaram, pošto se bavim prevencijom bolesti zavisnosti sa naglaskom na narkomaniji, pa sam onda počela da govorim kao oni u žargonu. Da.
Da, to, mislim, to ne može da radi čovek bistrog mozga, jer oni prvo pomoću narkotika je potpuno otupe njene odbrambene moći, tako što je na neki način zombiraju je. I onda ona posle lako se preda, nema tu sposobnost rasuđivanja o dobru i zlu, o poniženju, Da. Tako je slično i kod satanista, ja to mislim, baš imam mnogo, mnogo paralela zapravo između te prostitucije, uvek je droga tu, uvek je ta pusta droga tu i u prostituciji i u satanizmu, tako da, eto. Zapravo govorimo o anesteziranju, o anesteziji. Da, Jel dešava tako? se Oni se i... anesteziraju da bi ulazili u takve radnje i da bi... Dešava se da jadna devojka, i to se i danas dešava, da jadna devojka se zaljubi u mladića, iskreno. I on je navuče na kokain. Malo se tako pozabavi s njom, izigra se, izgustira je, ide dalje, a ona mučenica stekla tako skupe navike. I to je I onda je to i problem onda veliki, treba da. doći do tako ozbiljnog novca, kokain je skupa Da. droga. Koji posao da radiš da bi mogao da koristiš kokain? Ne možeš pošten posao da radiš. I onda je i onda zbog toga jadna ulazi u prostituciju. Ili recimo ciljano taj makro glumi zaljubljenost, pravio joj od života Hollywood, i navlači je naravno na kokain. I onda samo kaže, jao draga moja, ja sam počela odjednom da izbegava, ona onako navučena na njegovu ljubav. Pa šta je dragi? Pa kaže, znaš, ja sam zapao velike probleme, dugujem Peri Periću 30.000 evra, hoće da me ubije ako mu te pare ne dam, ali ako bi video sam ja da on baci oko na tebe, ako bi ti htjela s njim da spavaš, on bi to meni oprostio. Ona jadna tu doživljava strašno i ono šizofreno cepanje između toga da spasi živu glavu svom voljenom i toga da postane prostitutka i da tako nešto strašno uradi. I to prvi put kada uradi, sada posle nema opravdanja da to ne uradi drugi, treći, peti I put. onda nema nazad. Na kraju stvari shvata da je ona žrtva makroa koji je samo glumio tu zaljubljenost i suptilno je navlačio. To je baš čest slučaj. Dakle, žene, ne budite naivne. Iako To ste treba da bude poruka ove priče. napravila loš ljubavni izbor, sve Da, smo, nema koja naravno, nije. nema koja nije ispala budala, Na barem jednom u svom to, životu. Pa to. mislim, neka, što kažu, Pa, se javi ona koja Bože nije. moj, pa to je, Pa je li mislim, tako? da, kao, napisala sam na roman Dijagnoza ljubav, mislim da je to najlepša dijagnoza koja može se desiti, pa iako ljubav nije srećna, bar ti bilo lepo u nekim trenucima. Znači, ako već devojke i naprave taj loš izbor muškarca, neka ne naprave taj loš izbor da uzmu narkotik, ni slučajno. Jer samo prvi put odlučuje čovek da li će da uzme drogu ili neće da uzme drogu. Svaki sledeći put ne odlučuje, čovek odlučuje droga. Tako da, eto, ako već se pređu kod ljubavi, da se ne pređu i Da. jer će sebi da upropasti život i sebi i svoje porodice. Gledala sam divne porodice Koje gde se... zakuca narkodiler na vrata, dobar Da. dan, dobar dan, evo izvadi sveskicu, vaš sin duguje nama 30.000 evra, mi smo mu davali drogu, on je obećavao da će da Strašno. plati, šta će jedan otac Prodaju proda stan. stan, da vrati narkodileru da mu ne bi ubio Pakao. sina. Isti Da. scenariju i za kocku. Da, znam čak takve primere. Isti scenario za ove puste Da, kladionice da. koje su sada u svakoj ulici, na svakom ćošku i jako mi smete, jako sam ljuta. Jako sam ljuta na javne ličnosti, na Koji čuvene promovišu to. glumce, pevače koji promovišu kockanje. Da li Da. su oni svesni koliko je ljudi diglo ruku na sebe zato što su se toliko zadužili kod zelenaša zbog kocke da su im pretili da će da im pobiju i celu porodicu i toliko su bili maltretirani da su izvršili samoubistvo. Neke Strašno. od njih sam imala priliku i da poznajem. Slušaj, pa kažu da je kocka gori oblik zavisnosti od droge, je li tako? Jeste, to su mi potvrdili Da. i ljudi koji su i na jednom i na drugom i na recimo kokainu i na kocki. Zato što zapravo mi kad uzmemo nešto, mozak se ponaša kao da smo dobro uradili neki posao i dobili nagradu. Kao evo sada ti si snimila odličnu emisiju i imaš onaj predivni osjećaj. Ili si, ne znam, uplatila neko savršeno letovanje.
ili si vredno radila pa ti uplatili honorar, ili smo dobili peticu u školi. E, i to je taj osjećaj koji na veštački način izaziva droga ili kocka. E, zašto je kocka opasnija? Zato što češće dobijamo tu nagradu. Svako novo vrtenje ruleta je taj neki, dobijaš svoju dozu droge. Da. Da, svako da, da, da. Delenje novog karata je opet adrenalin ti raste, sve te, da. Sve te, to je splet hormona, da. I endorfin i morfin i adrenalin i, e sad nećeš mi zameriti i dolazi do autodrugiranja, javno da. Govorila o tome, sama si jedno vreme da. Bila žrtva aparata, je li tako? Da, manja veća, da. Pa zato, ja zato kažem da je tvoj život za film, ti si stvarno, ili ličnost neka iz stripa, stvarno si, čoveče, pa si letela, pa ne znaš da voziš bicikl, ali si letela. Ti toliko znaš o meni, da. Pa sve to znam, ali da se vratimo na ovu kocku. Da, pilotirala sam helikopterom, da. Avionom, sportskim, skakala sam padobranom sa 3 km, a ne umem da vozim bicikl, jer kad sam bila mala, moji nisu imali novca da mi kupe. Da ti kupi, da. I onda je sad jako interesantno, možda je to bilo podsticajno zapravo za mene, da eto, naučim da pilotiram. Vidiš, li si mogla da izrasteš u rezigniranu osobu koja bi tako mogla, jao, eto, pa moje detinjstvo, a ne, tebi je to upravo bio podsticaj. Yes. To nemanje bicikla, da sama stvaraš, da sama omogućavaš sebi da... Jeste. Pa zapravo da. Svaka... Ovo nije trauma, ovo je, mislim, jedno normalno detinjstvo. Naravno, gde nisi mogla da obiš bicikl. Pa, nisam bila ni gladna, ni žedna. Ma, ajde, prosto... bogati bicikl, taj, da. Kao da je bitan. I mnogo je dobro nekad nešto i nemati i nečemu tako se je. Radovati i nečemu težiti. Da. Ne valja kad sve imaš, to smo već rezimirali. Jesi naučila da voziš bicikl? Ne. Nisi? Ne. Ali svašta drugo je. Molite za sledeću emisiju da se ovde provozamo. Da, imam. Ja sam nisam vozila od detinjstva, ali kažu kao plivanje, bicikl isto nikad ne zaboriš, nego vratimo se. Imam i plovidbenu dozvolu za plovila do 14 metara, da, sve pa, osim čoveče. Bicikla i ja mislim da ne treba ni da naučim, jer je to da moja osobenost. Da ti ostane, ne, to ćeš sa neki 105, na primjer. Da ne budem neka sa, možda se uobrazim kad naučim da vozim taj bicikl, pa pomislim da sam sad nešto specijalno. Da, neka. Da, neka, bolje ovako. Nek. Da, voljela sam da se kockam kada su pojavili ti poker aparati 90-ih, pa to je bilo u svakom kafiću. Mi smo nekako bili neobučeni šta je to, jer za vreme komunizma kazina su bila, u kazinu moglo da se uđe samo sa pasošem, sa stranim pasošem. Aha. Mogli su stranci da se kockaju, bila je zabranjena kocka. Tako da odjednom tih 90-ih sve dostupnost svega. S jedne strane je strašno siromaštvo, a s druge strane je dostupnost svih mogućih. Kao dete u Disneylandu. Da. I onda nam je bilo jako interesantno da igramo te poker aparate. Da. I naravno, u početku uvek dobijaš đavolja robota. Da. Kao što u početku i ove New Age tehnike stvarno rade. Da. Apsolutno pogotovo se slažem. Pogotovo ovi koji su se bavili Vortexom kažu to stvarno radi, ja kažem znam, ja kad sam se kockala, radi. Dobijala sam uvek, da, posle su mi se te tikve. Ali znaš koliko je slađe bez Vortexa kad dobiješ ono što želiš? Da, jest. Jer to je od Boga. Jest. I kad ne dobiješ, zato što da. Ne znamo mi šta je za pa nas dobro. Pa ne dobiješ dobro. S razlogom, da. Zato što te čuva. Da. Tako da sam voljela da se kockam i naravno veoma brzo se razvila zavisnost, logično. Da. I kod mene i kod moga, 6 godina mlađeg brata Vlade, kog ti sam ja vodila. Ti si i uvukla brata? Da. I moj, a i uvukla si i druga ili dečka? Moj tadašnji momak, su sam bila 10 godina, oni sudija u sudu, krivičar, da, tu uopšte ne zavisi od obrazovanja, mi smo po da. Tim nekim kafićima i tim kockarnicama sretali ljude najrazličitijeg i socijalnog i obrazovnog da. I kako pa to nema god hoćeš veze, nivoa, ne, mislim, kako? Da. Tako da je to bilo ludo i nezaboravno, dok jednog, u jednom trenutku nisam primetila da mi ništa drugo ne pričinjava zadovoljstvo. Da odrađujem sve obaveze, da mi se ne ide u diskoteku koju sam pre toga volila, da idem ili klub već koja gde išao, ne znam da li je tada bila akademija, jer sam već kao prešla preko puta u zvezdu. ništa mi nije pričinjavalo zadovoljstvo, samo kocka. Mm-hmm. Ni druženje, ni ništa što sam ranije oblik volila. Oblik zavisnosti baš. Da, samo razmišljam da otaljam obaveze i idem da se kockam.
I to je velika bila radost. I nikada nisam išla da zaradim, nego izdvojim neki novac i kažem, e, ja sad idem ovo da potrošim na moje zadovoljstvo. I naravno, ovaj taj, ti flašeri stalno prigom svakog deljenja. Tako da posle se navukla i na, mislim, to ti sve isto, na rulet. Rulet je bio još kao ono, još kao super, kao to ti da. Kao viskić, to ti cigarica, da, kao glamour. Pušiš, piješ piće, da. Kao besplatno. Filmska scena. Besplatno piće za igrača, on je rulet, ono kao dama, lepo obučena, da, znaš, tako da to sve je bilo fenomenalno. E si, ovaj, kad sabereš brojeve u ruletu, 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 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 3 je 6, dobija se broj 666. Eto vidiš. Da, čovjek koji je napravio rulet izvršio samoubistvo. Eto, vidiš što nisam znao, ti ovaj, si bre enciklopedija žena. Da, tako da, da probaj, eto, i naši gledaci neka probaju 1 plus 2 plus 3, neka saberu svoje brojeve na ruletu, ima od 1 do 36. Da. Tako da, ovaj, kad sam vidjela da sam zavisna, rekla sam, ja nećeš majčin sine. A kako, čekaj sad, to mi je malo i ne, kažeš je nećeš i ti nećeš, pa nije, nije, to, baš, nije to baš tako, tako da. Odolevala, trpela krizu. A kako si to, ajde bre, možda sediš sigurno će pomoći nekoli. Sediš kući i čekaš nekoli. Da prođe i nećeš. Baviš se nekim drugim stvarima. Nećeš, šta? Trpiš, ništa te ne zanima, pa polako da. Kako prolazi vreme, tako popušta taj stisak. Da. To sam je, znaš da sam čitala, kažu, za bilo koji oblik zavisnosti, da je početni korak da pravi što veće pauze. Da li je droga, da li je shopping, da li je, imaš koliko hoćeš, je li oblika zavisnosti, kao prolongirati, da li je hrana, da li je kocka, samo kao što više prolongiraš i onda u nekom trenutku kao prestaneš. To često nije moguće. Evo recimo kod narkomanije to nije moguće. Da. To su tako strašne krize da čovjek ne može da prolongira, ne pita se više. Da. Da. E, tako sedela kući, trpela, ispaštala, mučila se. Ali sam imala jasan cilj. A koliko je trajalo to, pa jedno, skidanje jedno, na suvo? Pa jedno tri meseca da mi više stvarno ne pada na pamet. Tri meseca? Da, ali desi se onda kad prođem, samo uf, kao, aj kao sad sam kao da. Dobro, sad sam skinuta, aj samo duđem malo da kao igram. Bilo nekad situacija recimo da uđeš, kreneš pa izađeš? Pa ne. Ta tri meseca sam, mislim da imam tu neku snagu karaktera. Svaka da, ti čast. Da. E, ali viš kako je to divno što sam ja imala to iskustvo. To je fenomenalno. Jer posle kada sam ja sedela sa narkomanima, oni meni kada pričaju kako se osjećaju, ja kažem, ja obrate znam i ja sam imala to isto. I pričam o tome da sam bila navučena na kocku. Ja organizujem i tribine u cilju prevencije narkomanije gde učestvuje psihijatar, narkolog, zalečeni zavisnik i moja malenkost. Nakon toga pričamo sa mladima, nakon toga igra predstava Ljubav u doba kokaina po mom tekstu. Da, čuveno. Tako da, ne stižem bre da kažem sve to, toliko je toga. Je to jedan odličan edukativan program. Da. I sada, da ne bi ja bila tamo neka teta koja nešto mudruje, ja prvo ispričam da sam ja, rekao, dobar dan, ja sam Simonida Mioleković, bila sam navučena na kocku. Tu odmah. E, onda ti veruju. A nisi išla recimo na razgovore kod nekog psihijatra, terapeuta? To nije bilo potrebe. Nije bilo potrebe. Mislim, ne kažem da jaka si. Ne kažem da ne treba, da. Ali ja nisam imala potrebu. Znaš, ono, ja sam taj i taj, ja sam alkoholičar, na primjer. Ja sam taj i taj, ja kockam. Da. Nisi išla na te stvari, ne? Ma ne. Ja mislim da je to kod mene se tek počela da se razvija zavisnost. Mm-hmm. Da nije to uzelo toliko maha, da bi mi trebala stručna pomoć. Da, ali vidi, jako je dobro što si ti osjetila opasnost. Pa ne. Si osjetila i... Čim pa, vidiš da ti ništa drugo te ne zanima, to je to. Staviš prst na čelo i kaže, alo, nećeš više. Da. Sedi kući, ćuti, trpi, proći će, sve prođe. Sve prođe pa i doživotna robija. Tako, sve prođe pa i život. Tako da to je onda meni nekako pomoglo i to je, mislim, stvarno dobro što mi se desilo. Nisam platila nikakav poseban ceh za taj svoj porok. Dobro je što nisi... U stvari, ništa raskućila, ostalo si bez love, ali na drugi način, tako što ti je dafiment pojeo love. To je opet druga priča. Simonida odlazi da zaradi pare, vraća se sa lovom i uloži pare u Dafiment banku. A ja sam sad, mi smo napravili totalno ono Benjamin Button priču, idemo od sa kraja do početka. Ono što je isto genijalno, da tako glamurozna jedna cica, kao što si ti, baš žena glamur, je radila kao čistačica. Jeste. Mislim, pazi, čovjek te sad vidi
I ove, ali ja verujem da si ti tako, tako skockana i tako te zamišljam i sa četkama i metlama. I ono što je fenomenalno je što se ti kažeš, neko, ne znam ko te već pitao, da li Vanja Bulić ili koga pozdravljamo, ove, i ti kažeš da, i ponosim se time. Yes, pa da. Ponosiš se time što si bila čistačica, to je naravno jedan period tvog života, yes. Išla si da zaradiš lov, gde je to bilo, u Nemačkoj? To je bilo u Nemačkoj, u Frankfurtu, da. Išla sam kod, upisala sam fakultet i onda to su bile 90. rat, da. Male plate ovde, ja sam cela da imam neki džeparac ovaj, tokom studiranja, da ne tražim od tati mame da mi kupi cigarete, to je onako prestrašno. Tako da sam 4 mjeseca radila kao kuća pomoćnica kod izuzetno bogatih Nemaca, bračnog para, starih ljudi koji su hotelijeri, rentijeri. Mm. Tako da je to bilo interesantno, da sam upoznala to neko zapadnoevropsko visoko društvo, a tamo ovaj, ti bogati ljudi nisu bogatili tako što su nosili čarapu više na glavi nego na nozi, nego zato što su generacijama nasljeđivali i proširivali to bogatstvo i zaista su kulturni i obrazovani, te sam naučila nešto što stvarno svakom čoveku treba, neke lepe maniri, nešto što na beogradskim ulicama, klubovima, splavovima nisam mogla da naučim, kuda sam se kretala, onako kao klinka 90-ih. Tako da je bilo veoma lepo, bila sam kućna pomoćnica kod njih. Pa čekaj, izvini sad, kad kažeš kućna pomoćnica, je to bukvalno ono ribanje, čišćenje, pranje? Kuvaš sva tri obroka, sve, onda, kuvaš sva tri obroka, tu sam naučila da kuvam, to je bilo jako interesantno, pre toga nisam znala ni krompir da skuvam. Čekaj, zaposlila si se, nisi znala da kuvaš, a rekla si da znaš. Da. Genijalno. I to nije bio prvi put. Genijalno. Da. Pa kako si naučila? Čekaj, tad nije bilo ono internet, sad uzmiš... O, to, kakav crni internet. Da. Nego ta Frau Helma meni da knjigu recepata na nemačkom i zaokruži mi šta će sutra za doručak, šta će za ručak, šta će za večeru. A on, nemački si govorila? Ja sam učila, sam ih u srednjoj školi i dobro sam govorila. Da. I onda ja cijela noć, oni smo baš učili te neke izraze kulinarske, ali dobro. Da. Onda je uzem rečnik, srpsko-nemački, nemačko-srpski. Proučavaš. Pa prevedem taj recept na srpski, pa ga zaoko stavim ovaj, naš pored, pa lepo čitam na srpskom i kuvam. Jo, genijalno. I to je tako ovaj, bilo pa, interesantno. Pa stvarno genijalno. Da, pa mora čovjek da veruje da će nešto, i dobro je stalno nešto učiti. Ja recimo mnogo volim kada menjam žanr u poslu, pa ne znam, bila sam novinar u Blicu, pa romanopisac, pa sam bila i tekstopisac, pa pisala sam poeziju, pa pisala pesme za pevanje. To baš 90-ti kada je bio ono turbo folk i dance. Pa pisala si ono pesmu Muškarci, Brena, Vesna Zmijanec. Čekaj, ko je bio treći? I Mira Škorić. Mira Škorić, da. To je baš bila popularna pesma. Da, to mi je bilo nešto kao, sad je to kao scena, pozorišna i tri žene kao govaraju Muškarci. Da, da, da. To je baš slatka bila. Simpatično skroz. Bila hit te godine, bilo baš slatko. Pa onda, ne znam, romanopisac, pa scenarista, pa dramski pisac. Volim pa bila si i kelnerica, bre. A da, bila pa ne znaš što ti nisi ženo bila, stvarno. Nisam vozila bicikl. I kelnerica koja je sprečila lika da vas digne u vazduh. Ta priča, wow. Da. Čovjek je došao, znači, sa fronta, pio je u nenormalnim količinama i ti si samo u jednom trenutku videla da je on izvukao kašikaru i osigurač, ili tako? Jeste, izvukao osigurač iz kašikare. Iz kašikare, ja sam bila sa unutrašnje strane šanka kao šanker, on je bio ovi gost i to je tako mala razlika između nas, kafić pun. I onda ja teoretski znam, jer smo učili u ove, imali smo odbranu i zaštitu u srednjoj školi, teoretski znam, dogod on taj stisak ne popusti na kašikari, da to što je izvuko tu iglicu neće da, ovaj, da eksplodira. Mislim, to je teoretski, ja sam to polagala, ali nisam nikad probala. Imala sam da tu priliku. Da. I onda ja čojstvo, junaštvo, Njegoša citiram sve, stvarno sam... Ti u stvari sa njim pregovaraš, ono... Pa bukvalno kao ono kad je talačka kriza, pa oni što pregovaraju, samo što sam bila toliko mlada, ja ne znam otkud mi te reči, to sam Bog ti pošalje. A čekaj, izvini, ljudi, okolina, kako se ponašaju? To džuskaju, igraju, popiju. Oni nemaju pojma. Da, i može tu nekoliko oko nas, ali ja sad i ne znam, jer ja sam fokusirana samo na njega. Na njega, da. I ja kažem, ja njega ubedim da on vrati iglicu. Da. I on krene da vraća, ali je pijan, pa ne može potrefi rupu. Onda ja da ga ne uplašim polako preko njegove, samo da se on, jer ako popusti stisak, gotovo, geleri se razlete i ko zna koliko bi bilo mrtvih. To je bilo strašno nešto.
I onda ja polako da ga ne uplašim i vratim onu iglicu i kažem svaka ti čast, ispo si veliki čovek, spasio si ove ljude. I ove, on je izašao i kad izašao tako onda onako doživi školu. Pa da, klasika. Da, u tim, u tim, kakva priča, da, boga u tim ti. Nekim... Vjerojatno nisi osjećala noge. Ono... Ne, nisam, to je bilo sve mokro na meni, da. Nisam osjećala ni noge ni ruke, ovako sam nisam mogla zapalim cigaretu, sećam se. On je ovaj mučenik bio na ratištu i njegove oči su se ko zna kakvog užasa nagledale. Onda je za vikend došao u Beograd, bio u maskirnoj uniformi i vidio kako u Beogradu piju, drugiraju se, jure ženske, a oni njegovi drugovi tamo krvare i to je njemu verovatno, sigurno izazvalo ili pričao na tu temu kako je ovaj, to nepravda. I ovaj, nakon toliko alkohola, on je tako u nekom trenutku doneo tu suludu. Pa ali mu roletne jednostavno čoveku, znaš, koliko je bilo takvih osoba. Jeste, svi imamo tačku pucanja. Naravno, ali ti si isto nisi učestvovala, nego si bila prisutna kad su bile sigurno negde 10 pucnjava, jel tako? To je bilo tako... Pa si pušila ispod stola. Ta priča mi je genijalna, pa kako vredite, odakle ti je palo na pamet da pušiš ispod stola? Pa znaš šta, živ se čovek na sve navikne stvarno. To je, ove, ja sam radila u čuvenom Bulldogu na Banom Vrdu, da. Stvarno i dolazili su kriminalci tako noću. I onda ove, jedan je napolju ove, i puca kroz staklo na ovoga što je unutra. Doduše, mi navijamo za ovog napolju, ali ove što je unutra je tu na pola metra, metar od nas i stalno ovaj prazni šanžer i stavlja novi i sada to oni fijuču, oni meci, ovaj, rikošet. Ovaj, i mi, ovaj, vlasnik kafića, vlasnica, mi konobari, šankiri, svi onako smo legli ovaj, iza šanka i ležimo na podu da nas ne pogodi metak, jer to fijuče da se strane. To je strašno nešto, jeziv zvuk. I onda ovaj, u nekom trenutku kolega, baš dugo bi trebala ta puciva, to je na njega, nekako da reše. Ti nemaš više da izdržiš bez cigara. Da, ja kažem ovoj gazdarici, rekao, jeli Vesna, imaš cigaru? Kažu da imam, rekao, daj mi. I zaporim bez cigaru i puši. To su te lude 90. Pa ko njih nije doživeo, nije ništa doživeo. Zato smo mi tako lud. Da, meni baš da. Ovaj, i to je sve bilo dragoceno, ne samo te puceve u Bulldogu, nego recimo izađemo na neki splav i odjednom krene pucnjava i nekoga upucaju i to sam se posle izvežbala kako krene pucnjava, ja se bacim pod sto ko komando, znaš. Posle mi to značilo kada sam recimo, kada pišem scenarije za TV serije, znači mi to što sam to doživjela i videla svojim očima i što sam u tom vremenu učestvovala. Što si pre prošla toliko toga, mislim, evo sad kad, bukvalno dok te slušam, mlada si žena, čak ima utisak da imaš 150 godina, kao, znaš, ono, bukvalno, kao da si, ono, ulaziš iz jednog vremena u drugo, kao da gledam neki science fiction, potpuno mi je, ovaj, stvarno moram priznati, takva egzotična biografija. Pritom, taj tvoj istraživački rad, da. Ti si odlazila, upoznala si sina Ljube Zemunca, jel ja, tako, i on te je u stvari vodio po... javnim kućama u Frankfurtu, yes. Da, i to je isto... Da. E, da, i neverovatan mi je podatak da si dobila fiskalni račun za 30 evra, ili tako 30, imaš prostitutke za 30 evra i ove od 500 i... Yes. Koliko para, toliko muzike, yes. Verovatno. Yes, jesi razlikuju one fizički? Kako ne, ogromno. Da. Pa to zapravo i određuje... pored ostalog cena. Pa kakve su, evo sad, jako ružno pitanje, ali te od 30? Pa navučene na drogu, na alkohol i ne baš tako lepog i zgodnog tijela. Da, ove, one uglavnom su oko željičke stanice, Kaiser štrase, Taunus štrase i to je tako baš najjeftinije, ispod toga nema. I onda, ove, pošto je tamo legalizovana prostitucija, ima jedna kasa i tu se da 30 evra, dobijem fiskalni račun, onda idem stepeništem i gledam devojke svaka ili stoji ispred svoje sobe ili leži. Ja sam htjela da vidim, ove, u toj javnoj kući je radila junakinja Grabljivice, to sam išla da istražim za drugi deo. U prvom delu ona radi u Srbiji, a u drugom delu u Nemačkoj. I onda sam obilazila te javne kuće najjeftinije, ali sam obilazila i one sa nekim Versace nameštajem. Luksus. Luksus, da je tako da se dođe pa se popije čaša šampanjca, pa devojke
tu prolaze... Jel oni kao, izvini, sad ja pokušam da zamislim, defiluju ispred mušterije, jedna po jedna, dolaze, pričaju sa njim, pa se on tako odlučuje. Spontanije, tako sedi se, pije se piće, aha, šali se, priča se, pa se ustane, pa se opet sedne. Nije baš onako defile. Aha, okay. Neko ko se stvara, osjeća prirodno neke sedeljke na koje... Kao tako neke prisnosti. Da, prisnosti, da. Bravo, pravi izraz. E, a najskuplje se zapravo plaća sadomazo. Zapravo, ti jadni mučeni, Frankfurt je grad bankarski, tu su bankari, tu su možda i najbogatiji ljudi, neki od najbogatijih ljudi u Evropi žive u Frankfurtu jer su bankari i jako su bogati. I sad oni mučeni, valjda više ništa nije interesantno, nego bi da plati on prostitutku da ga one bije. I sad ja pitam ovu moju Violetu, koliko ti, reko ti ono, plaćuješ, kaže ona 500 evra. 500 evra da ga biješ. To je još i najbolji deal da ti kažeš. Pa ja bi ga, reko, umlatila za 100 evra. Da. Kaže, ne, moraš da znaš, ona je išla na obuku 6 mjeseci kako da njega muči. Ne možeš ti da mučiš čoveka kako ti hoćeš, nego postoje tu pravila kod neke starije domino dame, aha, se ide da na obuku kako da ga mučiš, to mučenog jadnika koji plaće da bude mučen, da. Jadan čovjek. I još plaće. Uvijek mi je bilo žao, razmišljam. Čekaj, izvinio su to, sad, Bože me prosti, ako da si ti učestvovao, ali znaš iz priče, su to stvarno ono udarci bičem ili je to neko fejkovanje? Ma kako, to su pravi udarci. Pravi bičem, udarci. I oni... probodu ga kroz plitki sloj ispod kože gde je salo. Jako je važno da bude kroz salo da se ne zakači meso. I onda ga tako na te alke podignu ga gore, zakače ga i on visi mučenik. A da. Da, da. To mi baš sam ulazila u tu prostoriju gde to... Bože, to mi je bilo baš... Ti shvataš koliko su ljudi bolesni? Ja, pa to je baš strašno. Pa to je stvarno, nemam reći. Jeste. I tako muči ga, tako ga bocka, tako ga secka, tako se iživljava, jer ga samo ga tretira kao psa. Da. Tretira kao psa i voli da bude pas. I on traži da mu govore ružne reči. Jeste. I da ga ponižava. Da. I onda posle sam ja razgovarala s njom i tako zajedno smo došle do nekog, do nekog objašnjenja i kroz njeno intimiziranje posle sa tim klijentima, da su oni bili zlostavljeni u detinjstvu. Pa mama ih je sigurno. I da je to njima model ljubavi. Da. Ako te mama, mama te voli, ako te mama bije, ako te mama ponižava, onda to znači to je ljubav. E sad od partnerke očekujem istu takvu ljubav, pošto je to naravno društveno neprihvatljivo ponašanje. Oni jedni, mislim, to ne traže od svoje redovne, regularne partnerke, supruge, devojke, nego tako plate prostitutku, domino damu, da ih ponižava. Da ih zadovolji u stvari. Da ih vrati u to detinjstvo gde su mislili da je to zapravo ljubav. Tužno. Kako da nije tužno? A profil tih žena... Kakav je, recimo, kad bi ih opisivala ovako, kakve su to žene po tebi, po njihove neke karakteristike, ne mislim na fizički izgled, nego... Pa ove koje dođu do toga da budu domino dame i koje dođu do toga da im je 500 evra sat vremena u neke usluge, te su onako opasnice, te su baš grabljivice. Te su grabljivice. Da, da, da. Te su baš opasnice i grabljivice... Ili su zapravo, ili me koža zadebljala. Da. Znate, ono kada hodamo bosi po ne znam kamenu, pa nam stopala, tabani zadebljaju. E tako kod tih ljudi zadeblja koža po celom telu i više ne osjećaju ništa. Ni bol od udarca, ni prijatnost od maženja. Da, strašno. Toliko postane koža zadebljala. Mislim da imaju jako debelu kožu. Ja moram da ti kažem da znam za podatak da dosta straight muškaraca traži trans lica u tom seksualnom smislu. Recimo u Italiji je bila baš afera u kojoj je taj lanac neki raskrinkan, gde su baš i političari i neka jaka imena bila konkretno upetljena u seks sa trans licima, tako da ti si napisala i knjigu. Ja sam žena. Ja moram da ti kažem da znam da ne voliš to, ali to je moja omiljena knjiga. Pa ja sam tu knjigu, ovako kako sam je zgrabila, ta nisam je puštala do kraja. Yeah. Fascinantno mi je kako si ušla u um trans lic. Mm-hmm.
Pa pričala sam, provodila sam vreme. To nije jednostavno. Da, meni je, moj prijatelj psihijatar rekao, ti junakinju sve vreme držiš u stanju neuroze. A ja tu pojma nemam da ja držim u stanju neuroze. Kaže, ne možeš ti skakanja u neke druge dijagnoze. Ne, non stop je u neurozi. To bi baš bilo kompliment, rekao, super, nisam ni znala da to, da tako zla neuroza. Da, da, zapravo... Ali nas uvodiš, kao čitaoce, je li uvodiš nas u to stanje da mi zaista kapiramo tu osobu? Znaš, mi nju kapiramo. Ja zavolim svog junaka, ja ga branim. Ti moraš da ga voliš i da ga braniš. Da. I njenu požrtvovanost. I... Postoji razlog što je neko takav. Postoji razlog, za svaki naš postupak postoji razlog. Tako da volim svoje junake i puštam njih da pričaju svoju priču. Sve su mi knjige u prvom licu. Puštam njih da lepo ispričaj ti to. Da, to je zanimljivo, sve su ti knjige u prvom licu. Da, dok sam istraživala za ženu, družila sam se sa travestitima i sa nekim transrodnim ljudima. Jako malo ima transrodnih, uglavnom su to travestiti. Da, sad ih ima više. I nikada zapravo ne sprovedu kompletan proces operacije, promene lice, naravno operišu jagodicu, ugrade veštačke grudi, silikonske, ali ne završe proces do kraja, ne promene polni organ. I onda sam se baš ispitivala, da ako njih 10, pitala sam, ali zašto? Da. Pa kaže, od čega bi živjela? Još nisam upoznala nijednog travestita da se ne bavi prostitucijom. Pitala, kažu, od čega bi živjela? Kako, od čega bi živjela? Kaže, pa ko ženska prostitutka, ništa, kao ne bi zarađivala. Pa ja, upravo to je ovo što ti kažem. Mnogo višu cenu imam sada. To je mi interesantno, da. Kada sam kao gore žensko, a dole muško. To je klijentu interesantno. Da, to je klijentu jako interesantno. Da. I da. To je isto onako prilično diskutabilno. Znaš šta me interesuje? Gde, jako je teško, to je kao, znaš, kad pitaš ono ko ti je, ne znam... Kad te pitam za tvoje knjige, na primjer, gde si ti najviše ti, koja ti je knjiga posebno prirasla srcu, koja je knjiga Simonida, baš ona Simonida? Oh, hvala, dragom Bogu, nije ni jedna, znaš šta, postoji jedna... Ne ti, naravno, nego nekako koju si ti, da tako kažem, možda i najteže iznedrila, ali nekako, razumeš, u kojoj si se potpuno dala. Da. Naša koleginica novinarka Ivana Đorđević je baš i na moje promocije rekla postoji jedna urbana kletva da Bog da Simonida Milojković napisala roman o tvom životu. Tako da, ali u svakoj knjizi ima junak koji progovara ono što ja mislim. U romanu Zaglije princa tame je to baba Danica. U ne znam ljubav u doba kokaina to je drugarica Jelena koja nažalost umire od side, daleko bilo, ali ono što ona govori ja mislim. Tako da u svakoj knjizi postoji neki lik koji progovara iz moje glave nastupa. Znam da je teško pitanje, ali evo na primjer uporna sam jako požar je. Da. Možeš da uzmeš samo jednu knjigu i da istračeš sa njom. Aha, Ljubav u doba kokaina. Da. Ljubav u doba kokaina. Više od 100 ljudi je reklo da treba da uđu u lektiru zato što govori o dvoje mladih ljudi koji nesvesno postaju narkomani samo tako što su hteli da probaju jednom da vide kako je, pa još jednom, pa samo vikendom, pa samo kad je žurka i na kraju oboje tragično završavaju. Mislim da je ta knjiga najkorisnija. Najkorisnija. Isto pisano u prvom licu istinite priče. I to je knjiga isto koja je i razgrabljena i o kojoj se pričalo i... Znaš što je zanimljivo, Simonida, što i o tome si govorila isto. Ljudi često imaju ideju da budu spasioci. Ali ne mogu da budu spasioci i vrlo često završe tragično sa osobom koju su pokušavali, jeli, da spasu. Je li to neko tvoje isto razmišljenje? Kako ne. Mnogi su se navukli na drogu tako što su hteli da spasavaju narkomana i da mu budu podrška. Pa čak je jedan otac da bi sina skinuo sa heroina, da bi mu dokazao da to može da se uradi snagom volje, 10 dana za redom uzimao heroin i 11. dan je bio navučen isto kao i sina. Htio je samo da mu pokaže, evo ja ću sad da se navučem pa ću zajedno s tobom da se skidam, na taj način ću ti biti podrška. Ne pokušavajte kod kuće. Svi ti ljudi koji
pate od bolesti zavisnosti. Zapravo su kao davljenici koji su vezani sidrom, za sidro. Mm, mm. I ukoliko pokušamo da ih spasavamo, nećemo uspeti, oni će nas da povuku. Mm-hmm. Tako da bolje da to prepustimo stručnim licima, ljudima, psihijatrima, narkolozima i duhovnicima. Mm-hmm. Recimo iz mog iskustva u radu sa narkomanima, to iskustvo traje od 2012. Duže od 10 godina, najbolji rezultati se postižu u manastirima. Mm-hmm. Izlečenje, to su procenti, pričamo mm-hmm. sada onako baš egzaktno. Mm-hmm. U bolnicama, specijalnim bolnicama za lečenje bolesti zavisnosti, kao što je Drajzerov u Beogradu, 3-4% heroinskih zavisnika uspe da apstinira do kraja života. Medicina ne poznaje termin izlečeni, samo zalečeni mm-hmm. zavisnik. Iako apstinira do kraja života, psihijatri smatraju da su uradili dobar posao, da su ga izlečili. A zamislite, u jednom manastiru Kovilj, pri manastiru Kovilj postoji zemlja živih, gde je jako veliki smešteni kapacitet, mislim da je preko 200 kreveta. Tu je preko 90%. Pa vidite koja je to razlika. Zamisli. Da, i onda baš sam razgovarala tako sa tim bivšim zavisnicima mm-hmm. i oni kažu da takva praznina nakon korišćenja narkotika, pogotovo heroina, ostaje u duši, da to može da ispuni samo ljubav prema Bogu, prema bližnjima i onda oni se svi bave humanitarnim radom, da ove akutne zavisnike zapravo spasavaju i da bodre, jer oni to jedini mogu jer su prošli kroz to i preživali su i njima se veruje. I to je jedna divna priča, ti ljudi nakon nekoliko godina provedenih u Kovilju se ožene, udeju, zasnuju porodice, dečicu i zahvali Bogu, tako žive jedan bogugodni život i stvarno su tu jako, jako velike promene. Pravoslav je zapravo vrhunska psihoterapija mm-hmm. gde mi ne menjamo svet oko sebe i ne očekujemo od ljudi da se ponašaju kako mi želimo, nego menjamo sebe i smiravamo sebe i trpimo bližnjeg svoga i volimo bližnjeg svoga i menjamo sebe na bolje. Eto, u tom smislu to tako funkcioniše i kod bolesti zavisnosti. Da, i sad si mi podsjetila odličan šlagvort, otvoreno si govorila o svojoj borbi sa depresijom, i pomenula si koliko ti je zapravo, naravno, pored tradicionalne medicine, pomoglo pravoslavlje i vere. Jeste. Otvoreno si govorila o tome, da. Ja verujem u Boga, otkazam za sebe. Prosto, mm-hmm. ne verujem, nego znam da postoji. Prosto osjećaš ili ne osjećaš. Razumem i ljude koji su ateisti, koji nisu, ne osjećaju prosto. Mm-hmm. Kod me je bio te slučaj da sam od malena znala da Bog postoji. Ali znaš kako kažu, bez nevolja nema bogomolje. Tako je. Te, tako Bog postoji, pa ponekad i postim tako 7 dana i to na vodi, pa padam u nesvest, pošto kao klinka ne imam ništa spremam, nego mažem sempan hleb, pa se pričestim, pa opet čim se pričestim, jedem pečenje i pijem viski, tako. Onako malo po malo, mic po mic. Međutim, kad je došla ta neka 2008. Ja sam bila u braku i nismo mogli da imamo decu. Išla sam na vantelesne oplodnje, naprimala sam mnogo hormona. I nakon te neke druge vantelesne oplodnje koja je bila bezuspešna, dobila sam depresiju koja je hormonska i podsjeća na posporođajne depresije, mm-hmm. kao kada žena koja se tek porodila usta tih podivljali. Koje umeju da budu jako gadne. Mislim, to je jako smrtonosna bolest. Depresija je smrtonosna od raka. Ljudi koji pate od depresije izvrše samoubistvo, mm-hmm. ne mogu da podnesu tu količinu očaja, to nije tuga, to je očaj, potpuni očaj, potpuno beznađe i oni izvrše samoubistvo samo da bi prestala ta agonija, Tako da kad neko postavi pitanje da li je samoubistvo kukavičluk ili hrabrost, ja kažem, vi pojma nemate o životu. Ma da, to je bolest. Uopšte osuđivati i pričati budalaštine, mislim. Da. Tako da, tad sam imala tako, nekako to kad krene, kad doće oči, znaš, onda u tom nekom periodu prvo taj stres i emotivni stres, što ne možeš da imaš decu, već si u nekim godinama, već se otprilike vidi da neću ni imati decu, pa na svu muku saznam, i da me suprug da je u paralelnoj vezi, pa onda se i razvedem, naravno. Tako da, super se to sve tako skupilo,
i izrodila se depresija. Kulminiralo depresiju. Od svega toga, ali eto, ja sam, u to vreme nije ni bilo ovog nadrilekarstva i nije bilo nekih ljudi koji završe neke kurseve pa se predstavljaju kao psihoterapeuti i NLP i Theta Healing i ovaj, nego se znalo da ideš na knjižicu u dom zdravlja i odeš lepo u dom zdravlja kod psihologa, kod psihijatra, porazgovaraš sa psihologom, odeš kod psihijatra, da ti lekić, piješ taj lekić kako ti kaže doktor, dođeš na kontrolu, on ti malo smanji, pa ti još malo smanji i na kraju ti više nemaš depresiju. Eto, to je, mislim, jedini put izlečenja, zvanična medicina, nikako nadrilekari, nikako ovi life coachi, nego psihijatar. Kojih je sada, ja ne znam, svi su life coachovi, svi su neki terapeuti, svi su majstori svega, svi sve znaju. Prva stvar koju te pitaju koji si znak u horoskopu i tako, zaista funkcionišemo na neki čudan način. Mene kad neko pita šta sam u horoskopu, ja kažem čovek. Ne, stvarno šta si u horoskopu, ja kažem homo sapiens. Ne, stvarno, rekao, a zašto ti želiš da mene predstaviš kao neku životinju? Jer ti nije dovoljno to da budem čovek, jer to malo, jer želiš da budem jarac, da budem ovan, da budem bik, rekao, ja stvarno ne želim, ti ako želiš, to je tvoj izbor. Jesi primetila to? Svi, gde god da dođeš, pitaju te, meni se često dešava u emisijama da me pitaju koji sam znak, mislim. I onda na osnovu toga donose svu do tebe, interesantno koliko zapravo im jako malo informacija treba da bi nešto doneli sud do nekome, meni treba mnogo informacije. Teško je ostati onako postojan i moram da ti kažem da si ti zaista jedna od retkih osoba, iz toga svaka ti čast, jer ja nisam bila te pameti, ti si jedna od retkih koji nisu upale u zamku New Age-a, čvrsto stoješ na svojim nogama, neverovatno ideš kroz život, boriš se i sve to radiš sa stilom. Pa hvala ti za to. I to mi se posebno dopada, što zaista sve što radiš, radiš sa stilom. Kompliment od takve dame i tako ozbiljne novinarke, Boga mi, baš laska, hvala ti. Zaista to misli. Meni pravoslavlje nije dalo da zalutam. Jer vi kada imate bilo koja religija, svaka religija je dobra, nijedna religija nas neće učiti da činimo loše stvari, nijedna religija nam neće naneti štetu. Ja ću da naravno isto i za islam, isto i za judaizam, ali ja ću pričati i o hrišćanstvu, jer sam sama pravoslavka. Kada mi imamo neku bazu, dobru bazu, onda svaka informacija koja dođe prolazi kroz taj filter, pa kaže, aha, dobra je informacija, e sad ću ja da uklopim u ovaj sistem koji imam, pa ću da proširim svoje znanje. Ili kaže, ne, ova informacija je pogrešna, i onda je odbaciš. Ali ukoliko ti nemaš bazu, a to su ljudi koji nemaju osnovno versko obrazovanje, kod njima možeš da podvališ sve. Njima možeš da podvališ i satanizam, i New Age, i da im pričaš da od njihovih misli zavisi stvarnost. Tako da, jadni ti ljudi, to su žrtve komunizma, jer za vreme komunizma imali smo tako jedan diskontinuitet u religioznosti, u veri, maltene su ljudi proglašavani za verske fanatike, sveštenici ubijani za vreme komunizma, crkve bile nepoželjna mesta, tako da smo baš odlično pogodno tlo, zato što ljudi nemaju znanje iz matične religioznosti. Ja stalno govorim ljudima da šalju decu na veronauku, da prvo i oni malo pročitaju ono najosnovnije, na onom popisu stanovništva, silni neki pravoslavci, a mnogi od ljudi, nažalost, nisu imali priliku, volju, želju da pročitaju evanđelje samo. To je Novi Zavet, ovo lidsko je tanko. Mi moram pokažem koliko je tanko da se ne uplaše. Znači, život Isusa Hrista i šta nam je Isus poručivao kako mi da živimo. I dobro je tako za početak. Ma i za početak i za uvek starac Tade i starac Pajsije, jer su to naši savremenici, ljudi koji su živjeli u naše vreme i razumeju probleme savremenog čoveka. Eto, to je recimo jedna lepa literatura, ja volim pred spavanje da čitam duhovnu literaturu, preko dana čitam sve i svašta jer mi treba za posao. Jel počinješ dan isto sa duhovnom literaturom? Ja imam to neko molitveno pravilo koje je jako lepo, jutarnja molitva, nakon toga doručak, skuvam kafu, sadim da radim. E onda posle večernja molitva čitam po jednu katizmu iz psaltira svako veče
po jedno poglavlje iz Jevanđelja i onda posle toga malo, ako ima vremena, pročitam malo nekog Svetog Oca, da lepo je čitati Svete Oce, tu duhovnu literaturu. Opusti se čovjek pred spavanje, mnogo lepo spava i mnogo lepo zaspi i lepe snove sanje i nema košmare. Tako da, eto, nedeljom, tu sam malo lenja, ne idem baš svake nedelje na liturgiju, to bih voljela da malo sebe disciplinujem, zato što se zaista posle liturgije čovjek divno osjećam. Ispovedam se redovno. Čak nekada neću da ostavim ni za sutra, nego svom duhovniku pošaljem poruku SMS. Ozbiljno. Otkud ja znam da ću dočekati jutro? Da ne umrem grešna. Da. I onda, da. Zapravo, uopšte mi nije važno kada ću da umrem, da li će to biti sutra ili će biti za 80 godina, ali bih voljela da to bude u trenutku kada sam ispoveđena i pričešćena. Da, da. Ali deluješ mi kao neko ko se ne plaši smrti, baš zbog vere. Pa, kad počinim nešto loše, tad se plašim, da. Aha. Lepo je imati stalno svest o smrtnosti, jer to nas drži u nekoj... o nekom stanju budnosti. Šta bi radio da ti je danas poslednji dan? Pa izvinila bi se onome koga sam povredila, zamolila bi da mi neko oprosti, rekla bi mami da je volim, pozvala bi drugaricu, rekla bi izvini što te nisam zvala mesecima, samo sam kreten. Dolazimo do onog biti spreman, to je sve. Da, da. Slušaj, ti imaš toliko opuštajući glas i toliko imaš... Moram da pomenem onu energiju koju je New Age ukrao Bogu, ali stvarno, ja sam totalno sam otplovila, bez obzira na nevjerovatan si spoj te energije vulkanske, evo sad smo pričali o tom životu koji je stvarno impresivan, jeli, kao što rekao, egzotična, vrlo biografija, a sa druge strane imaš tu jednu nevjerovatnu mirnoću i smira i stvarno sam presrećna što si mi bila u emisiji. Žanice moje draga, koliko ja tebe volim. I ja tebe isto. I moraš da mi kažeš za kraj kakvi su planovi. Šta možemo da očekujemo sledeće od Simonide Milojković? Upravo radim na stručnoj referentnoj knjizi o sektama, zato što Evropska federacija za borbu protiv sekti je redefinisala pojam sektem od 2000-ti, početkom 2000-ti, tako da neka najnovija definicija glasi otprilike ovako, da je sektno delovanje sve ono što... da li je masovna organizacija, da li je formalna, neformalna grupa ili je pojedinac, čini koristeći nečiju poziciju slabosti, nemoći, da ga privoli na neko svoje učenje, pri čemu taj neko doživi štetu zdravstvenu, materijalnu, socijalnu, to se prepoznaje kao sektno delovanje. Što znači da i neki manipulator, neki joga instruktor, neki reiki majstor, neki teta healing psiholog, takozvani kvazi psiholog, neka vračara koja razliva olovo, gleda u šolju, u tarot karte, neki lažni hođa koji piše zapise, svi oni zapravo vrše sektno delovanje jer nanose ogromnu štetu materijalnu, zdravstvenu, socijalnu. Tako da sada hoću da proširim taj pojam sekti od onih tradicionalnih velikih gloma, mislim tradicionalni, to su sve ništa nije starije od 150-180 godina, to je smešno. U odnosu na ovaj New Age koji je stvarno novijeg datuma. Tako da ću to, eto, to radim i razmišljam, raspitujem se, razgovaram sa producentskim kućama, želim da napišem scenario za TV seriju Zagrljaj princa tame. Mislim da domaćoj kinematografiji fali horor. Mi nakon te neke Leptirice čini mi se nismo imali dobar horor. A ovo je realna priča, ovo je istinita priča i satanizam je zaista horor. I itekako prisutan. Jeste, ima trilera, ima horora, mislim da će to biti pun pogodak. Da. Pa pravda ti kažem, jedva čekam, a isto me interesuje sa zidom šta se dešava. Često mi pitaju ljudi kad će biti tribine, da li će biti, ja ne znam šta da odgovorim. Da, da. Pa evo pitanja sada. Pa sad je leto, malo smo napravili pauzu, jer je leto, ljudi su na godišnjim odmorima, ali eto, volimo i ti učestvuješ, naravno. Sa zadovoljstvom ću se uvijek odazvati. Volimo jednom mesečno, tako početko meseca, da u Zidu Dimitrija Pastuvić, to je Resavska 14 u Beogradu, klub Zid, tu se
okupljaju i dolaze ljudi koji imaju probleme da nas kontaktiraju, da pomognemo. I onda tako jednom mesečno napravimo neku tribinu, pričamo o tome, onda tu dođu ljudi ili koji prolaze kroz taj problem ili koji su već prevazišli to, pa se uključe da nešto i oni kažu kako je to moguće. Da, i da budu podrška na neki način. Jeste, i to se pretvori u jednu lepu grupnu psihoterapiju gde u stvari svako hoće nešto da kaže ili da pita. I gde se ostane do kasno u noć, sama sam svedok toga. Da, mi se u lepim razgovorima. Jeste, mi se dogovorimo da tribina traje sat vremena, a onda svi ljudi se uključe i da možemo da se rastanemo. Yes. Tako da ostanemo nekad i do duboku u noć. Da. Pogotovo ko želi nastamo da priča s nama, onda ostane naravno poslednji kada svi odu da bi mogli da ga saslušamo. Mnogo ti hvala na ovom razgovoru. Mislim da su stvarno ljudi imali šta pametno da čuju, narodski rečeno, onako, baš predivan razgovor. Pa zahvaljujući tvojim pametnim pitanjima. Hvala ti puno. Da. Hvala ti puno i nestrpljivo očekujem razvoj situacije. Da, javljaću ti. javljaj. Evo, ovo je bila fantastična Simonida Milojković, a mi se družimo u sledećoj emisiji.